Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u moj novi video. Nađa! Hi! Nađa vam je iza kamere zato što će Nađa isto kao i vi gledati ono što ću vam pokazivati. A to jeste... Vidite koliki je ovo paket, jao majko moja! Znači... Wow! Stigao mi je garderoba sa sajta Deals.skill, konačno. Inače, na tom sajtu stvarno imaju onako, bukvalno, kako kažem, ekstravagantnu odeću. Ja sam izabrala nešto što mi se najviše svidelo, ali tamo stvarno možete da nađete za sve prilike, bukvalno, kao ko... Ne znam da li čujete ventilator, da ga ugasimo. On je mnogo vrućina, ljudi. Ajde, ugasit ću. Kako se zove, tamo možete stvarno da nađete garderobu da vam bude bukvalno kostim za neki specijalan događaj ili nešto kad vam je potrebno onako baš wow za neki izlazak. Mislim, neke stvari sam gledala, moja bila u torbicu. Ajde da krenemo od torbica, pošto sam to videla, ali ovo stalo nisi. Ovu torbicu koju je Nađa nosila, koju sam već pozajmila, koju ste mogli da vidite na jednom mjesecu. 10 od 10! Wow! Mnogo nam se sviđa. Znači, to je sad ovo što je moderno, ovako male torbice. Ja te uzovem, meni je to sve bukvalno, sva ova garderoba koja je sada moderna, kao za moje brate lutke. One su sve to tako imale. Ja nisam voljela barbike, ja sam voljela brate lutke, tako da... I ova, i nju ste već mogli da vidite kod mene na Instagramu. Wow, znači ja sam oduševljena, znači obožavam. Mnogo sija, ali videli ste kako sam ja to uklopila, sve crno i top je bilo. Ali treba i za to da nam ocene. Pa daj, ajde. 5. Za moju torbicu 5? Da. Što? Ovi su tvoje, znači ovo sam sam sviđa. A da, sekund. Žedna sam. Ajde da krenemo. Gledajte ovo. Ovo je što sija. Šta ti je neđa? Oh my god. Ovo je Texas, mislim Texas, kao tog materijala, kao ali crna jakna. Koja... Iskreno, cute je, jakna kao jakna. Baš je lijepo, pogledaj. Ima taj detalj. Ali opet moraš da im ozviš samo s crne stvari. Naravno, ovo... Ajde, ovo dva eventualno može zajedno. Ali da ne bude previše i ne mora. Da. Samo jakna, ono skroz crna i jakna. Dobro, jakni dajem 7 od 10. Eto, idemo dalje. I vi ocenjujte, možete ocenjivati u komentarima isto kao i Nađa, baš mi zanima vaše mišljenje i pišite mi šta vam se najviše sviđa. Ja ne znam šta mi se više sviđa od ove dve torbice jakna, u stvari znam, vidjet ćete jednu stvar koja mi je prelepa. Moram da uključim ventilator, ljudi, ja se stvarno izvinjam, ali kuvam se. I također se prijavite na naš kanal, lajkujte ovaj video i naravno kasnije možete posjetiti sajt Možete posjetiti sajt Kills Dolls. Dolls Kill, Anđela! Možete posjetiti sajt Dolls Kill. Imate link u opisu, ali prvo sačekajte da vidite šta ja to sve imam. Ovako, ovo je jedna neobična majica. Sad, ona nije ovakva. Ona nije ovakva. Nego je ovakva. Ima ovaj kao deo preko. Ne, ja to definitivno. Ajde, Nađa, što si bezobrazna? Znači da bi jednu trojku. Nađa, nemoj tako da komentarišeš. Ovo su mi ljudi poslali i ja sam im zahvalna. Ne, to jeste lepo, ne za tebe, Anđela. Što me se to sviđa? Ne, ja vam uvijek iskreno kažem, bez obzira da li je ovo reklama ili ne. Ja mislim, kažem da se meni sviđa. Čekaj, kako se ono vidite? U suštini, razumete, ovo su kao rukavi, ovo je... Prelepo. A? Ne.
E sad, oni su mi postali jednu tehniku, verovatno su ukapirali da volim sve što šljašti. Nije bio, ja mislim, jedan proizvod koji sam naručila i poslali su mi ovu trenerku. Sad, ona je simpatična, ali mi je velika, nažalost. Tako da... Eto. Obična crna trenerka sa ovim sa strane, ali mi nažalost velika. Ne, to mi je i okej, to mi je cute. Malo mi je to šljašteće sa strane, ali je sedmica. Okej. E, meni što da je desetka. Tagica za sad. Pantalone. E, mnogo toga su sve skoro sve crno. Ne znam šta mi je bilo tog dana. Pantalone koje ću pokloniti moje mami. Jer su mi malo... Šta mi je više s njima? Maske. Uski su mi gore, ne terlja se. A za pantalone, pošto mi se jako sviđa kako su dole napravljene, 10 od 10, ali bez kajša i ljubi. Da, to možete da skinete. Može se skinete, ali meni je to baš lepo. Nešto sviđa. I kao dublje su onako. Idemo dalje. E, to mi se sviđa. Ovo je nešto što je mnogo lijepo. Kao što možete da vidite, čipka, u svakom zove, štila, meš. Materijal. Ovdje naravno gdje su grudi ima duplo, ima postavu. I dole isto je meš. I dole isto je meš. Tako da je mnogo lijepo. Ja sam bila to nekako iskombinovala, sad vam nisam tim redom pokazivala, ali sve može nekako nešto zajedno se nosi, naprimjer ova majica i imam suknjice razne. Da krenemo i prijeđemo na suknjice. Ovo je jedna suknjica koja je malo više sportska. Kao što vidite ima rajfišus. Kako se kaže, svi kažu drugačije. Rajfišus. Kako kaže? Rajfišus. Ne kažemo rajte šusa, kažeš da rajs pišu. Ne bi to, znate sami. Da vidim tu. Suknica ima kajš sportska, znači ono. Evo to mi je slatko. I meni isto. Baš ovako. To mi je simpatično. E, još jedna suknica. Samo malo da je zatvorim. Kožna. Lepo. Pogledaj, ima ovdje kao ovi rajfišusi. A su pravi džepovi, da vidim da li će budi možda 10 od 10. Da. A, 10 od 10. Pravi džep. Tako da... Topki. Ima dalje. Kupaći kostimi, jao, onaj zeleni ste vidjeli. Ubacit ću vam sliku sa Instagrama, sa strane. Ne znam gdje mi je sad, ali mi nije napravljeno. Ali on je 10 od 10 svakog. On je 10 od 10, ali pokazat ću vam poslije zbog boja, samo da ga nađem. I također, ne znam da možete lijepo da vidite, ali naranđast kupaći. Vidite. Vidite vi ovo, jednodelni. Ovo je moj prvi jednodelni. Jako je običan, ali jako lijepo stoji. Pa boja je pre svega top, ono kao. Meni su baš sviđa, iskreno, za tebe, na tebi kako ti stoji, 9 od 10. 10 od 10, na žal? Ne, za nje je 10 od 10, pa je 9. E, to mi je 10 od 10, ali ne za tebe, to je za mene, to će obuđen. O, Nađa hoće da mi ukrade. Isto je od meša. Da, providno je. Providno je sve. Tako da, ćete sada da vidite nešto meni ovdje. Šta? Šokirat ćete se, ja sam bila u fazonu, bože, da li ovo da naručim, biću, ja ne znam gdje ću ovo da nosim, ali, ko zna, možda postanim pevačice, podajem na nastup, obučem ovako nešto. Wow, my favorite! Sada bi mi razumeli ovi moji, što su mi poslali što gledaju. Ljudi, ne znam kako to lijepo stoji. Ovo sam morala da pokažem već Nađi. Nađi ovo već vidjela i vidjela je kako mi stoji. To je 10 od 10 i ja sam to probala.
Koja je suknja? Mislim, koja je... Možda mi spadne dupe. Ali, ne može, ne može, nađe lupa. Sad ću da probam da vam pokažem, ali bukvalno ću da probam. I onako sam ukačela to. Ne, jađu. Jađu, jađu. Već. Jako je teška suknja, ali je prelepa. Teška je, ali kad se obuču, uopšte nije teška. Možeš malo da spustiš. Nađa, kako je da me kontriše? Što me to ne vira? Gledajte. Ha? Zar ne možda ti ješće dupe da ti sedi svakog dana? Ne. Jeste kao to sa strane ono, ali to je letnja suknja. Po meni mi je top mi je. Jako vam izgleda i lepo i tanko noge. Da. A? Šta kažete? Meni se mnogo sviđa. I da, ono što je dobro jeste to što se ove rese uopšte ne mrse. Baš su onako lepe, kvalitetne i ne deluje mi da će ono da otpadnu u svakom trenutku. Još jedna torbica. Sve mi moram da nađem gdje mi je kupaći. Crna, slatka, mala, bukvalno može da svaki dan ovo se skida, čekaj. Ne znam, to se skida u suštini, vidite. I kao lakirana je, a ima i onaj veliki kaš, da, evo ga unutra. Ima i veći kaš, pa može da se prebaci preko ramena. I baš mi se sviđa, baš mi se patično. Neobično, mi nisam videla da sad kao ovaj obruk ovako malo, ali može da dođe. Da imam još nešto. To je bilo sve od Doskila. Obavezno posjetite njihovu stranicu, imate ih na Instagramu, možete ih zapratiti tamo. A također možete pogledati, ostavila sam vam link sajta dole u opisu. Pogledajte, pa možda vam se nešto i svidi, stvarno je lepo. Što se tiče veličina, ok su veličine, tačne su, kao ono, birate, sve vam tamo pišu, ako imaju neke njihove veličine, tačno vam piše na šta čemu koresponduje. Jo bože, da se kaže to na srpskom. Pa da. Koresponduo. Bože, ja toliko nekad koristim neke francuske izraze da su nije normalno, šta čemu... Šta znači? Šta znači? Tako da, nadam se da vam se ovaj video svidio. Ako jeste, vi ga lajkujte, ali hoću da nađem moj zeleni kupačić. Evo ga. Vidite vi ovu boju. Vidite vi ovu boju. A? Duboki donji deo, ali jako lepo stoji. I gornji deo koji... Deo je mršavije. Da. Bukvalno. I gornji deo koji, Anđela, nikad nije imao ovakve gornji delove, ali nije u grudima jako... Najbolje, ja ne znam, ja toliko mi je teško da biram kupači, ali ovaj kupač, ova forma gornjeg dela mi top stoji. Koja je kao top, a nije kao... Da, nikad nisam bila probala ovako, mislila sam kao uvijek ma beži, gdje će ako znači. Ali kao je da naručim. I pre svega stvarno su kvalitetni, ali stvarno, mnogo je kvalitetan, mislim da možda kvalitetniji od ovih mojih drugih, mada dobro, jer moji su svi mnogo kvalitetni, ja ne mogu da kupujem ove jeftine kupače kostime, ja kad kupim, ono kupim da košte 50 evra i gornji i 50 evra donji deo, zato što stvarno ne mogu da nađem da mi gore odgovara i onda ne mogu ovim običnim prodavnicama, a tako bih htjela da ima milijardu. I onda kao kupim malje te skuplje, ali ovo je stvarno top. Nadam se da vam se ovaj video svidio, ako jeste obavezno lajkujte, komentarišite i pratite se na naš kanal, a mi vas volimo puno i vidimo se. Bye! Ćao!